predsedniče, jučerašnji sastanak NALED-a, koji su zaključci, s obzirom da ste razgovarali sa VD direktorom Poreske uprave, kako je vaše viđenje, šta dalje? NALED je institucija koja pokušava da spoji javni sektor, nevladini sektor i privredu, sa prvenstvenim fokusom da privrednicima se stvori bolji ambijent za poslovanje i da one nedoumice koje privreda ima stavi u prvi plan. Ja sam u upravnom odboru NALED-a i uobičajeno da se povremeno organizuju radni ručkovi sa ljudima koji mogu da kreiraju poslovni ambijent. Juče je bio koristan radni ručak sa VD direktorom Poreske uprave. NALED učestvuje u jednom programu koji finansira USAID oko sprečavanja sive ekonomije. Poreska uprava ima sigurno velikog udela u sprečavanju sive ekonomije i omogućavanju ljudi koji normalno posluju da bolje posluju, da se nelojalna konkurencija na neki način suzbije, i to je bio fokus jučerašnjih razgovora. Čuli smo mi na čemu radi Poreska uprava, ljudi iz Poreske uprave su čuli kakve projekte i predloge ima NALED i ja se nadam da će u narednom periodu da se formira, to je jedan od predloga i zaključaka, da se formira radni tim između Poreske uprave, NALED-a i nekoliko ministarstava koji će raditi na promociji fair konkurencije, suzbijanju sive ekonomije. Bilo je tu naravno dosta pitanja i oko mogućnosti povećanja online izdavanja potvrde koji će važiti, da ne mora to biti u papirološkom smislu, oko raznih drugih postupaka koje Poreska uprava čini. Bio je to jednostavno dijalog između privrede i Poreske uprave koji je organizovao NALED i koji je sigurno bio uspešan.